the Christmas. Nikad, nikada. Kada rođeni nismo jedno za drugo. Nikada, nikada. Daj mi noć, nikada, daj mi dan. Nikada, bilo kad, bilo gde. Ne mogu. Ako budeš drugom samo jedno večer, ona ili ja, ja bih to pre. Ona ili ja, srce kaže ja. Ovo je bila naša top lista. A sada, jel imamo nekog na vezi? Izgleda nam se telefon opet pokvario. Ništa, a sada naš sledeći gost, koga ne treba ekskluzivno predstavljati, sama će se predstaviti. Dobroveče. Dobroveče, vreno, sedite. Neka, hvala, ja mogu i ovde da ručci. Recite nam... Pa daš, čudo bi izgledaš večeras, bogati. Šta si ti to uradila? Sočiva stavila, gde si kupila? A to kad sam bila sa Draganom Mirković na turneji po Nemačkoj. Aha, baš su interesantno, da plave oči ti fino stoje, mogu ti reći. Recite vi nama, šta ima novo kod vas, šta trenutno radite? Pa, eto, ja sam bila na turneji, mojoj evropskoj turneji, ali tako, i ono je trebalo do sada već da se završi, ali tako, međutim, malo sam je prolongirala. Tako da sam se jutro svratila na opšte zadovoljstvo mojih ukućana, je li tako? I eto, osjećam se dobro, sad jedino, mogu da kažem da sam malo prevorena, ali... A šta ste lijepo kuvali? Pa pravila sam picu zeljanicu, pardon, uborna sam. Pravila sam pitu zeljanicu. Inače, opet kažem na opšte zadovoljstvo mojih ukućana, je li tako? Da, poznati ste kao jedna osoba koja je među prvima koja odvaja svoja sredstva u humanitarne svrhe. Pa jeste, baš skoro prošle godine izdvojila sam pozabašna sredstva ili tako, jedan pun kamion bombonica i keksića za ovaj vaš komšiluk tu Sremske Kamenicu za decu iz dečijeg sela. Recite nam, nadam se su zadovoljni. Lepo, lepo. Recite nam kako ste se proveli u Americi? Poznato je da ste snimili tamo i par spotova. Pa jeste, bila sam u Americi. Kako bi se provelo u Americi, Bože moj, mislim, to je jedno predivno, zaista predivno iskustvo, posebno za ljude koji se bave, je li tako, ovim poslom kojim se ja bavim. I mogu da kaže, fino sam se provela, pa kako može čovjek da se provede u Floridi, je li tako. Snimili smo u pravu si, Nataša, par spotova, kako kažu, videoklipova, je li tako, i ja sam prezadovoljna, nadam se da je moja publika prezadovoljna. I šta ste nam spremili za kraj? Šta ćete nam lepo otpevati? Misliš sad? Misliš ovde? Da. Misliš uživo? Da. Misliš sa ovim ovom? Da. Ne znam, otpevat ću jednu od svojih velikih hitova ili tako. Ne znam da li ću baš, jel, pošto sam ovih dana na turneji ili tako, ali pokušat ću. Nadam se da će uspjeti. Pomoći ću vam ja. Neka ne morate. Ne morate. Hvala lepo. Ja nemam drugi, ona u srcu tvoj, osim tebe nikoga, na svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvoj, osim tebe nikoga, na svetu nemam ja. Ko će ruku da ti da, kad vremena dođu zla? Ako neću, ako neću ja, ko će ruku da ti da, kad vremena dođe?
ako neću, ako neću ja.